SpaceX je napravio veliki korak kada su poslali najveću raketu ikada u svemir. Elon Musk, vlasnik te kompanije, napreduje ka cilju koji je kolonizacija Marsa. Da bi otišao na Mars, moraš provesti od 6 do 8 mjeseci u svemirskom brodu. Ja nisam bio ni u vezi toliko dugo. Tako da ćemo provesti 24 sata u WC-u. Mislim da je to tamo na granici između ovi momci su posvećeni i ovi momci gube svoj razum. I čao ljudi, dobrodošli u novi klip, kao što vidite, mi smo sada u kupatilu. I tu ćemo provesti 24 sata. Ajde prvo da namestimo sve za naš život ovdje. Kao što ste vidjeli, upravo smo spremili kupatilo. Ovo je konzervirana hrana, pošto astronauti očigledno jedu hranu koja može dugo da stoji, pretpostavljam. Da, ovo je prava astronautska. Smo bili u supermarketu, pisali ovako astronautska hrana. Prata. E, jednu stvar, prije što zatvoriš. Jedna stvar nam treba. Sišan lopt. Sišan. Iz prošlog klipa. Opet se bondingujemo. Opet se bondingujemo sa loptom. Pa mogu da pričam malo u WC-u sam. Sad... Ajde, dobro, prezorimo. Završi tek za 24 sata. Ajoj. Dušana je ludobna space sleeping kapsula. Da, evo, bukvalno sada. Napravljeno za bestežinsko stanje, ali može i ovako u gravitaciji da se koristi. Ima, brate, dobro je, a? Znaš kako je dobro, brate, to bi imao. Sad sam ljubav. Da, oće ja prvom bar zalegnem, brate. Damn, bro. Aha. Oooo. Očigledamo, ne znamo mnogo o putovanju u svemiru, ali sigurno da želimo to da radimo. Želimo da budemo među prvima na Marsu. Elon Musk će da nas odvede tamo jednog dana. Ja verujem u to i bit ćemo prvi youtuberi na Marsu. Oh yeah, very nice. Ajmo duš malo da ekskuliramo. Kasno krećemo, sada je 1 sat, tako da se odmah bacamo na spavanje. Ćemo. Spava to me. Vidite, Sićo spava. Ja sam sada ustao iz neudobnih razloga. Ipak kada nije toliko, tačnije izvinjavam se, ova naša vremenska, ne vremenska, astronautska kapsula. Nije toliko udobna koliko sam mislio. Leđa me bole. 6 sati ujutru i počinje da budem gladan. Ovo je malo smešan neku konzervu. O, vid, neko nas se probudio. Ćao, lepatice, kako je? Fuck, brate, boli, brate. E, aj smešam ovo. Vreme je za svemirski doručak. A, misli da me paukuje. Kakav faca, vrte, kao what fuck nigde. Toliko smo pojeli, obojica ne možemo više. Vraćamo se spavanje. Laku noćić. Svemirsko spavanje. Mislim da se vidim. Dobro jutro! Hell yeah! Prva noć u WC-u i nadam se. I posljedna noć u WC-u. Moj najveći problem je bio to što sam dugačak i sam stao u krevet. Glava mi je nosto bila naslonjena na pločice. I dalje osjećam kako mi je lobanja hladno, brate. Dušan imao tehničkih problema. Pola kreveta mokro. Znaš što nam curi boiler? Vesić nam je potreban više nego ikad. You so fucking precious when you smile. Znači sve je natopljeno vodom. U jednom trenutku noći mi je tuš pao i ostio sam mokro po nogama. Ja se budim ovako mlad i mislim da me ti prankuješ. Da si ti ustao da me polivaš, brate. Ako sam digao noge gore. A gledajte sad ovaj lifehacks. Spavam u WC-u. Dobro jutro. Mogao bi oprat zube. Sine moj, gledaj ovaj, sad perem zube. 2 sekunde mi je trebalo perem zube. Ajde namontiramo nazad onaj GoPro što nam je otpao sinoć. Danas
To jest jutros smo smešali danas sve što je ostalo i sad ćemo možda spremimo sebi doručak. Uveli smo pravilo da može 3 puta da se izađe iz WC-a na 5 minuta. To je novo pravilo koje smo uveli i neke stvari smo zaboravili, a mislim da ćemo morati izađemo. Kineska jela s piletinom. Za doručak. Kako ćemo skuvati? Vrelo je vrelo. 10, mi ćemo 20 minuta stavimo se kuva. Kuva? Kuva. Naravno jutarnje istezanje i fiskultura. Može. Može. Iskreno, nek se jako piša. Piša ti se. Želim svoju privatnost. Ovo je jedna od najčudnijih stvari koji sam uranio. Ne. Čekaj, da snimim jedan close-up. Nemoj close-up, ne. Nemoj mi close-up. Tek da tresem pola snimu. Ja ću u kadu, kad se budem kupao. Aaaa, to mi je zgore, vrste! Al prvo moram uzeti 2 stvari. Šta? Ja neću za 3, ja ću za 2 stvari. Šta? Uzet ću šorts, kojim ću se kupati, i uzet ću klavir, da ti sviram. Klavir? Bum! Evo, Dušan iskoristi svoje... To bi je odlazak. Aha, sine! I to si promašio, brad. Da, i to sam promašio. Ja još sam imam dosta slobodnog vremena. Sad ću pokušam da naučim neku numeru zajedno da sviramo, ovo prvi put da vežbamo. Znam da ružno pevamo i sviramo. Nemojte nas osuđivati, please. Govori u svoje ime, ja mislim da ja dominiram. Čekam još malo da se završi doručak. Svi ću ja kad vidimo hranu. Uveliko više od 10 minuta i sad ćemo da kušamo našu hranu koju smo navodno skuvali. Dušina je postavi sto. Ja mislim da je M kuva. Sa čime? Isto, original. Ti pojedi pola toga, ja ću pola mog. I onda se zamenim. Kako štaš? Dobre, brate. Dobre? Skuvalo se. Što bi je toliko gledan? Kinezi mene zanimaju kakvi su. Ne moje. Ovo je sad pravo pitanje. Svašta ima. Skuvali Kinezi. Dobre, brate. Kako štaš? Kako se tebi sviđa astronautska hrana? Moraz, neći ti pojez, brate, opušteno. A bi ja njima ukrao ovu hranu s ubed. Aaaa. Kao ono, imate plan za 3 mjeseca. Ja bi pojel za mjesec danas vremena. Upravo je prošlo jedno 4 sata. Jedno što smo blijeli, pričali smo. Smišljali smo neke nove ideje za klipove. Mislim da je sad malo vreme za desert. Dobro. Kao neki jeftin kompot. Jeftin kompot. Ima nešto crveno, brate, ne znam što je. Trešnje, neka buljiva. Ima dosta ananas, ananas je dobar. Koliko koktel. Da, jeftin kompot. Dobre, a? I dalje želiš da budeš ostrano, brate. S ovom hranom ne. Da, slobodno uđi. Baš je fan ovde, a? Baš nam je super, brate. Uđi, nemoj da me vladiš kupati, od tamo sam zagrela. Ili uđi ili zađi. Malo sam ujutro morao da se potrudim da bi oprao zube. Što koristiš vece ili? Vece da koristiš. Od bleja, brate. Pa što je bleje, ozbiljno. Je, imamo novi cimer. Šta je snovec, šolja? Malo ovo na mesto. Ipak nemamo novog cimera. 5.38. Znači sad je 6. 7 sad. Znači ako niste znali, čitamo sve komentare koje nam postavite na klipove. Evo sad upravo se to dešava. Jedan komentar nas jako pogodio. Scrollujem, scrollujem. Najbolji ste, najbolji ste. Dobro, ajde. I najđem na... Hvala, lijepo. Na moj silos je lepši. Sine, moj. Da li ti znaš šta ću ja sljedeće da uradim? Da li tebi jasno? Emilija Simić. Stao mi. Ovako. I vidi ovo. Hide user from channel. Hide user. Ne moš ti govoriti da je tvoj silos lepši kad je naš najlepši. I sad ću ići remove comment. Gotovo. Ko nešto kaže da naš silos je završio sa nama?
Ne šalimo s glukom, smo blokirali, vrate. Sluši, ne mogu bi se kupat, malo se osjećaš. Say no more. Vreme da prvim svoje telo. Prvi put ćete snimati kako se kupaš i prvi put ćete gledati kako se kupaš. Pališ? Ne gledam ja uopšte. Nemoj bre, zagrne se neki čebet, neću te gledam, bro. Nešto isplaniraj, bro. Ne znam, ne želim da gledam ništa. Nice. Sad sam spreman. Hvala ti krevet. U, ali je mokro, teško. Teško. Daj, vrli vode! Kaš krevet sam ne dole, bro. Pa nije mi toliko čudno koliko sam mislio da će biti. Dobar. Nice, a? Prija, a ti gledam se da ostanemo nedlju dana ovde, potrkali bi, od smrada ili svega. Od smrada, kao možemo se kupamo, brad? Pa od smrada, od stvari, brad. A, brate, prskaš mi kreve, pa se brad. Rasoravicu nami! A kom te partiza! Sada ovaj dan deluje samo kao neki običan slobodan dan, tako ću malo da posjetim se vremena da napravim nešto kreativno. Duša, namesti sebi jastuk. Čekam da mi koža otpadne kao gazdi, brate. Već koliko sam ovde. Pitajte se šta se desi kad date siđi slobodnom vremena i šta piće za uši. Kruna. Napravio sam krunu. Malo mi se raspada. Mnogo fino. Znao da se raspadne malo, ovo je prototip, nemojte me osuđivati. Što ne morate krunišem. Prava si Frozen princeza. Ne, car Dušan. Car Dušan, da. Ti znaš Dušan da zviždiš, nago s prstima. Uvijek sam teo to da naučim. Ti da naučim? Sjedeh minuta kasnije. Aha. E. Uspela sam, brat. Onda sam izašao iz ove kade. Mokraš mi krevet, brat. A malo, ajde. Žmuri, a? Žmuri. Privatna komora! Kako ovoj space komori nisu napravili neku, brate, ono, slačionicu o nešto. Stvarno, realno, brat. Elon Musk, šabane, jedan. Na sve si mislio, nisi mislio na golotinju. Send space nudes. Send space nudes. U, ekspozovano ti je dupe u full, brat, navesti bojeće. Ne, ništa zamišljam, brat. Hoćeš mali pikabu? Neću, neću. Molim te, nemoj. Nećeš mali... Nemoj, nećeš mali pikom. Ne, ništa. Znači, ne. Tiki nam je ugasio svetlo. Tiki, molim te, upali! Tiki, please! Nemoj, nema šta duše, ne ostajem u WC-u. Da bi da se vratim u kadu, sad moram prvo da je obrišem. Gotovo! Koji hype oko suve kade, da. To je bilo koleno, a? Ne, blakat. Počinje da liči na nešto udobno. Ovako, ja se vraćam u kadu. Sve što smo planirali da radim u WC-u smo prilike da radili, sad bukvalno samo ubijamo vrijeme. Evo Dušan, ja se lepo obrio, svečano sam se obuko, spreman za večeru. Tako lepo u druga pored sada. Sad ćemo da provamo da vidimo šta je ovo uopšte. Poslednja astronautska hrana, možemo reći smo prilično gladni. Delo je atraktivna. Zlatna. Kako miriše? Smrti na mrtvog astronauta. Ozbiljno. Oj, brzan. Taj zvuk. Uj, joj, zamrđalo nešto od nula. Ozbiljno. Odnu crno vidiš. Zapeklo. Šta radiš ti? Pečem se, brat. Svu nered napravili, brate, u kuhinji. U kuhinji se nemo uvecao. A možda osti kameru? Što? Aaaa, nikad mi glada nije bila ovako blizu ovica šolja. Aj, večer da imamo šta se tu dešava. Brate, u fullu se ne vidi, treba neko da upali svetlo. E, sa ovo upravo desilo. Tiki! Vi nas špionirate ovde! Zabarikidiram. Da niko ne može da nas disturbuje. Hladne. Aftertaste imam metal, brate, ukus metala. Konzerve, tačnije. Ukus konzervima. Kao da ne mokre čarope, brate. Tako još je. Protein je protein. Kad si gladan i ovo je dobro. Ja koristim svoj time out. Ideš da uzmeš nešto? Spere moj ukus, brate, odvratno je. Misli na mene. Kako je vreme tamo? Donosim zabavu i ukus. Ukus mi treba. Malo da ubijemo dosadu.
Brate, šećer. Formi tečnosti. Please. Ovo je bolje, brate, doj tunjevine. Priči se. Ja kažem da je izazov da pogodimo GoPro gore. Ponoć 6 minuta. Ja i Dušan smo odlučili, ćemo ospavno zadnjih sat vremena, pa će da najma alarm u 1. Meni je dosta ovog WC-a više i ja ću ti izađem 24 sata, je stvarno prenaporno. Ja sam bio srećan kad idem u WC, sada brate. Zvanično smo završili 24 sata u WC-u. Jupi! Sljedeća stanica, Mars. Elon Musk, kad polećemo? Samo nam daj datum, spremni smo. Ljudi, najbolji duksevi na svijetu, znate da možete ih navodite na story.com/show! Obavezno ostavite like, subscribe kako ne bi propustili još ovakih klipova i mi se vidimo u sljedećem... Ćao! To je bio još jedan dan iz projekta Da. Ako želite da vidite ostale epizode, kliknite desno. Ako želite da vidite ostale zabavne klipove od Stubera, kliknite levo. Kad ti život nudi avanturu, odgovori sa Da.